nie są zrobić. Zaciąg jest wstydny. Bo jak ja ale... Tak, powiedz, żony. Tak, mam czas. Kodołek, kurczę, idę mu, wiesz? No, włosy, nie? Ja mam rajku, kurczę, że to pokreślę. Nie tajnego. Tajnego. Ona tam może jedzie, mało wisza. Ewa, łatwo. Ewa, mi pozajmę dwa dela. Tu jest, ja tak pojeżdżę z korsą. Nie widzę, ja nie, tylko idę wasy. Ulec wiek na nutrę. Oni nutrę je bagatine. Eroga uno. Ale sredi on to, gledaj ovo. Da, da, da. Ja se sagnem ovdje. Ti se sagni. Ja ću ti nađem prvi, da on ne bi došao. Da vas ne vidi. Mene, ja moram da izađe. Dobar, dobar. Tamo, još malo, može još dobar, što dobar. Odmah ispada, da? Da, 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 da. Vidi ga. Ovdje nema niko jednu kože. Odješ her da me pojede, odješ, odje pasi neki, šta je ovo, eventi? Dobar dan, dobro vam ja došao. Dobili smo obavijest. Zdravo, dobro. Dobili smo. O čemu se radi? Prisna, hvala. Da li to reka? Kuća do nas. Pa kao, kona se, kona se izdrava, a gdje si moj brige? Da ste živi zdrav, dobro je. Kad ne daju bolje. Majke, ja ti ne lijep. Gdje se tejka moja? Evo je, živa i zdrava. A gdje si, teta? Neki je zrična krsna slava i neka ti Bog da zdravlja. To je nevjerovatno. Ko ti je rekao da ćemo doći? Evo sad Gordana Verna zvala, puno sreće. Ali je rekao da ćete vi doći, kaže za jedno sat, sat i pol vremena. Da. Što se rekao? Da si mislio da si. Evo ti je zvala, jeli? Pobjegao si. Jesi vidio ovu četvorku, a? Ide da. Šta kaže za ovu četvorku, Lajko, a? Svaka vam čast. Gdje si? Hvala. A, mora. Bore, čuo si, mi smo o njemu pričali. Jesi mi dobar? Ja sam Pešar. O kako se vidiš, što zove? Pešo. E to je to da je to? To je Pešo. To žone kaže, pijem njegovo vino do nekoj, a čovjek ne zna. Nije. Ono je Mile, Mile Škara i Škabu. Da. Staj, on njegova sam bio. To je on i Rajkova sestra od Bujaka. Jeli? Da. Šta si mislio da nije doći, a? Daj tu rakiju da popijemo pička da je vrlo nema. Šta ste nas smuli? Kako se smuli? Ko ti je rekao ćemo doći? Nije niko rekao da ćete vi doći. Ja sam rekao. Rajko je rekao. Ja sam rekao. Niša ja. Čekaj, nije valjda neko izdao, čuješ, zvala me jutro sve. Nije niko rekao. Znači, vera i mira i čestitaju zvala. Malo prije se ove Gordana Verna. Kakve, ne mogu ljudi da ne kažu. I govori meni se prekrišio, kaže i ne nadam se da se ugodno da se iznenada. To ti je da znači. Sada se iznervirao, bre. Kaže, za jedno sat, sat i po vremena. Ali ja sam njima rekao... Da. Ne, imaš goste na noći. Ajde! Da! Šta je ovo? Dakle! To je sve! Ja ne mogu sve! Najbolje! Može još neko ima, idi ti miši! Čekaj, još nas ima! Nek ima 109, nema još neko u mišku! Možda ima i nešto! Nema, nema, koliko je bilo mjesta u kolima, nema. Nema više, neće više. Nije bilo mjesta. Je, znao li se noći, a? Zatrebalo.